Pozdrav youtuber i Maksimo, ovde dobrodošli u novi klip, da si odradio food review nečega. To se zove Kinder Happy Hippo, ovo nikad u životu nisam probao, vidimo odatak kako izgleda. Vidite ovo, nikad u životu nisam imao, ovo je kao nešto novo, ne piše nigdje new, ali new novo kako god. Mislim imam 5 komada unutra ili 6, ajde da probamo ovo da ne dužimo drugo klip, ostavimo ovako da vi se možete lepo da vidite. Gledali s nogama, s rukama otvaram. Inače sve sam snimam. Ovako može se lepo se vidi. Evo, otvorio sam, vidite kako izgleda, da uzmemo jedan, na primjer ovaj ovde. Izgleda kao neke oči, brate. I ustaj da otvorimo, ako ću ostavimo ovako kameru, da sve može lijepo da se vidi. Ajde, brate, baš mnogo mrvi. Evo kako to izgleda, osim na YouTube, ali ja nikad nisam jao stvarno. Vidite kako izgleda, da čekam na prvom, tako da idemo da probamo ovo ovde. Ljudi, samo še jednom. Ljudi, ovo kida koliko lepa, kažem kida! Kida! 8 od 10, čista 10, čak i 10 plus, ovo je mnogo ukusno, ovo... I možda nešto najlepšo sam probao u životu, je baš ukusno krilno, ima sve iz neka čokolada. Sve super iz neka čokolada, usimo, to je kao bukano Kinder, tako našto Kinder proizvodi. Kinder Happy Hippo se zove. Da vam još jedan kažem, eto, to za video napišu... A to je to, lajkujte ovaj klip, kasnije kanal, napišu koje trebaš ubići da ovom jer sam previše odušen, od sam jedan se čista desetka. Napišu u komentarima šta mi mislite i to je to, lajkujte ovaj klip, lajkujte ovaj klip, subscribe se na ovaj kanal, a mi se idemo u nekom sljedećem klipu, ćao!